Da, taj adres. Pa ne radi mi kablovska. Jesam, ja sam zvala 3 puta. I šta ste vi uradili povodom toga što sam ja vas zvala 3 puta? Daljinskim će da mi poprave. Pa kad? Gde je taj daljinski? Gde je daljinski? Nemojte molim da mi dolaze vaše majstore. Jutro su bili, kažu da ćete vi, oni kažu, halo, halo, halo. Aj pali TV, sad će film u 10. Neće film u 10, u 12 je kod nas. Šta pričaš u 10, je bre? Nije, pa nisu nam popravili kablovsku. Mi sad ne možemo uživo da gledamo. Znači, kad ljudi svi gledaju, mi ne gledamo. Mi gledamo posle toga, kad se to završi, onda imamo pravo da vraćamo. Jer one nisu popravili. Pa dobro, sad će oni to vratno, to je sve digitalizovano. A šta je, molim ti, digitalizovano? Samo mi objasniš šta je digitalizovano. Pa ja sam za onaj sajt što sam htjela da rezervišem termin, zvala sam ih, jer im ne radi sajt. Ona mi kaže, gospođo, pa ne možete uživo da rezervišete termin samo preko sajta. Ja kažem, gospođo, pa pao vam je sajt, gde da rezervišem? Evo ti primer naše digitalizacije. Supermarket. Uđeš za suhomesnato, pipneš onaj aparatić, dobiješ 658. broj po redu i onda opet stojiš u redu i čekaš. Pa što su mi ih digitalizovali? Vidi me kako ljudi ima ispred mene, čekat ću sigurno pola sata. Čemu služi taj aparat? Evo se ti udario kuk prošli put na taj aparat. Pa jesam, sad me boli na promenu vremena. Pa boli te na... Tad smo sadali do duše, ti imaš problem sa vidom, čovječe, bože, ne vidiš na liku mašinu.